Ja ulećem sa odmah. Nije bitno. Hoćemo, a prvo se predstavimo, a? A dobro. Pa znaju nas ljudi, ajde. Dobar dan, drago gospodo. Dobar Sa dan. vama su Vasilije Vučetić I Marinelli Paolo. Ajde da sad krenemo. evo ga. Aleš Kreće ovdje. Pipan, trener. To su sad pripreme ovdje, taktike Za loptu skaču Alen Omić i i Laurent. Laurent. Da. Laurent. Dobro. I Da li je šteta. to bio out? Da li je to bio Šteta, već suci počinju, ali dobro, nećemo komentirati nećemo suđenje. suđenje. Nećemo suđenje. Dobar. Dobra Su rotacija preuzeli, dobra odbrani, rotacija, odlično, Prepelić. Bravo, Klemen. Marinović uči kontru. odlično u tranziciju To i je, mali faul. izgleda da još ima tu brzinu Ima još, iz mladih kao dana. iz mladih dana. Još ga suže noge. Da. Vojvoda, mađarski Kobe Bryant. Laurent za 3. Laurent za 3. Pa neće valjda. Da, neće valjda. Dosta dobra odbrana, ali Laurent pogađa. Ipak pogađa. Sjajna tranzicijna igra, pogledajte Igra vi druge tu. strane. Sjajan pick and roll, Mahković. Košval. Mahković zna to. Mahković. Mahković je Dečko iz Kranja, dečko iz Kranja, iskusan je u ovim situacijama Da, iznuđivanja da. faula i Da, pogađanja da. uz faul. Znači, to su A inače njegove- odlična asistencija isto, Isto vidimo. Paolo dosta- Marinelli, dosta, da. vrhunska asistencija. Mladi Riječani. Hrvat sa loptom. Hrvat s loptom vraća ovdje. Marinelli sjajno pretrčava. Da li će, mislim da će preuzeti ovo na sebe, odgovornost, ili ipak ne. Ipak neće, daje. Lopta do Rupnika, Lijepa sjajna asistencija. asistencija. Kakva asistencija, sjajno. nerealna je. Odličan završetak Kanačevića. Kanacevića. Kanacević. A on je tu naš Ali- domaći dečko. Domaći dečko. Svih mogućih nacionalnosti. Da. Milošević. Ovdje sad je malo Dobar prodor obrana. Miloševića, pukla je odbrana Da. Olimpije, ne znam Da. šta. Otvara napad. Ko je ovaj momak? Dobar. Da, to je Pogađa. snajper iz Rijeke, riječki snajper, Paolo Marinelli. Hrvat. Sjajno. Kao nešto, sjajno. kao Ovo- neka obrana Ne dozvoljava Da, da da. ikakvu priliku. Sjajna rotacija, Sam Wittman je Wittman. sam ostao u kornu. Dobro, imali su sreće malo Wittman, sjajan Wittman. ofanzivan skok. Da. Mislim da je Marinelli ovdje trebao da zagradi i da slabije malo ide na te defanzivne Marinelli je bio skokove. tu dosta daleko od njega, Ne znam ali dobro. da li to namjerno radi. Da li je tu ušao mladi Vučetić? Mislim da sam ga vidio na parketu. Ma to ti se čini, taj dečko ulazi samo kad je Da, 50 razlike. Bez veze, skroz. Ali možda će ući u ovu utakmicu velika pa da razlika. vidimo taj talent iz Vrbasa. Da vidimo Da. malo kako, Raskošan talent. da, raskošan talent, da li će postati jedan Ulaze i mladi igrači Solnoka. novi Marc Gasol. Odlično skakanje Odlično Vučetića je skakanje bilo ovdje. Vučetića. Vraća se u odbranu. Sjajno na Sinovecu, skok Ništa, Murića. skok i Murić hoće I kraj da poveća utakmice. razliku, ali ništa. I to je to, ljudi moji. Solnok nema više šanse Da. za prolazak. Olimpija je prošla u drugi krug Eurokupa i šta da kažemo, svaka Da. čast igračima Uniona Olimpije. Čestitamo im. To je to, Pipan daje ruku. Pozdrav trenera. Da, Ne znam koliko je trener to sad, Solnoka je malo koliko su u dobrim odnosima ko zna i šta to. o sebi Misija, ali da. Da. Ko gubi ima pravo da se ljuti, šta da Da, kažem. svako ima pa normalno. I šta pobjedi nek se veseli.